mlekarima kao vrstan stručnjak, a danas ste ovdje na sajmu peglane kobasice. Kako ocenjujete sve ovo? Naravno, ovo je za mene izuzetan doživljaj, kao i uvek kad dođem u Pirot. Ovo je nešto zaista veličanstveno, vrlo originalno i pozdravljam ovakvu manifestaciju. Jeste prvi put? Uvek, prvi put i uvek ću dolaziti ovdje. Svakom prilikom kad dođem u Pirot, ova peglana će me podsjetiti i na ovaj sajam i na moje drage Piroćance i na ambijent uopšte pirotski. Kako ocenjujete kvalitet peglane kobasice? Izvanredan. Izvanredan kvalitet, barem ovo što sam ja probao, ja očekujem da je svuda tako. Nažalost, neću svuda moći da se vratim. Ponuda je izvrsna, bogata, šaroliko je sve predivno, tako? Jeste, naravno. I vrlo masovno, što me posebno raduje, pozitivno, apsolutno. I ja mislim da ljudi, ne samo iz ovog kraja, nego ljudi iz Srbije i okoline, moraju da znaju da cene ovo. Ovo je nešto što je pečat pirotski. Pored toga što su Piroćanci dobri majstori za kačkavalj, sir i peglanu, jesu li kreativni ovako da opreme svoj štand? Naravno, vrlo racionalni, vrlo inventivni i, moram reći, krajnje praktični i gostoprimljivi.